Masha Blaze. Ja sam Masha Blaze, a danas nastavljamo tamo gdje smo stali prethodnog puta. A pre nego da se bacimo na video, za vas imam jedno obaveštenje, a to je da dok upravo gledate ovaj video, ja sam live na Trovu, tako da čim završite sa gledanjem ovog videa, obavezno dođite na Trovu da igramo Roblox zajedno. A moj Roblox merch možete naći u mojoj Roblox grupi. Link je dole u opisu, a također je i link od mog Roblox profila. Pa hajde sada da se bacimo na video. Utra se, mislim da nam neko trubi ispred kuće. Dobro bre, Mašo, jao. Jao, Ultra se, kako si naporan. Ko je bre? Ajmo, Ultra se, da vidimo ko nam to zvoni. Požuri, ajde, nemoj da... Šta hoćeš bre, da ti sad prebijem ja tebe. Poslovni auto? Ultra se, mislim da je to naš auto. Za posao. Da, Ultra se. Ko si ti? Ko si ti? I šta hoćeš? Viš to u radnom modelu, to je sigurno naš kolega. Krenite na posao, mi nemamo posao, mi smo besposličari. Ultra se, mi imamo posao, šta ti je? Kakav sam mi posao? Ultra se, zar se ne sjećaš? Ne. Istraživači paranormalnih aktivnosti. Pa dorašan je 5 ujutru, 6. Prvo 5 ujutru, vreme je za buđenje, šta ti je? Dobro, budni smo, šta hoćeš od nas? Danas nam je prvi radni dan. To je danas, zar nije za 5 godina? To je danas, Ultra se, nemoj da si lenj. Okej. Znači, taj auto je naš, zar ne? Isuse Hriste, ovo je kanta. I naša kuća je kanta, pa šta? Ajde. Okej, gospodine, hvala vam, prijatno. Pa... ajmo, Ultra se. Kako je ovo kanta? Ništa, idemo. Ne lupaj, Ultra se, šta? Šta je nam ovo dao? Ultra se, ovi točkovi izgledaju kao da će otpasti iste sekunde. Molim, ali vidi njegov auto. Oh my god. Aaaa, kakav auto ima? Ja hoću tvoj auto. Imaćemo njegov auto vremenom. Hajde, Ultra se, uđi ovde pa da krenemo. Ali Mašo, ovo ide 2 na sat i ovo je najbrže što može da ide. Dobro, nema veze, kakve veze ima? Kako nema veze, poslovni auto, neko će da nam se smeje. Neće niko da nam se smeje, baš zato što je poslovni auto, da je naš auto, pa je ovakav, pa hajde neko se smeje. Oh my god, koga, vidi grad koliko je prazan ujutru. Da, grad je prazan ujutru, zato što ljudi ne idu ovako rano na posao. Zato što je ovo sam ujutru. Tako, to se jeste rano, ali ja sam ustala na noge i ovako sam spremna za posao. Jako sam uzbuđena. Kakav crni posao, idemo da pijemo negdje kafu, Masha Blaze. Ma kako kafu da pijemo, da se idemo pravo na posao, ako ti nećeš, ja hoću. Halo, dobro jutro, jedan sladoled. Ah, da se ne osnovi, si idem pešice. Pa ne radi kad je 6 ujutru. Šta očekuješ, da će neko tebe u 6 ujutru? Nemoj da ideš peške na posao, mislite da smo neke bodane. Ultra se, da li ti znaš da ću pre pešice stići nego automobilom? A ako ti vire da dolaziš peške, mislite da si luda, ajde uđi unutra. Samo volim šetnju i živim u blizini. Tu je moje naselje. Šta je tu problem, Ultra se? Njegov auto, kako ga samo možemo udarit ću mu auto. Ne, nemoj to raditi. Oh my god, da li ti vidiš koliko si ga okrzao? O, evo ga. Hajmo, dobar dan, šta to radimo? Parkiramo se. Hajde da krenemo, da li možete da nas odvedete do naše kancelarije? Nema potrebe, sve znamo, doviđenja. Da, u pravu ste, eno otišao je čovjek tamo. Da, pobegao je sasvim u drugom pravcu, samo si čuknuo i otišao je. Morate da nađete ko je to uradio. Da, to je nedozvoljivo da vam neko okrzne auto. Idemo unutra, Ultra se. Ajmo. Ma da. Gledaj, skupština vaša prazna je danas. Prazna je, Ultra se, nema ničega. Ja sam FBI agent. Danas će biti FBI agent. Šta je ovo sve prazno? Ultra se, prazno zato što je mnogo rano i zato što je vremeno mi... Mašo! Šta? Dođi gore da vidiš. Šta? Evo ga major. Opa, on sedi ovde i radi svoj posao. Da mu se javimo, Mašo. Ne, Ultra se. Majore, dobro jutro, kolega. Neću se blamirati ovako kao Ultra. Mi sad radimo zajedno, zar ne, majore? Moj god. Tako je, evo majore, nije loše, mi smo novi zaposleni. Možda ja treba da uđem. Da, neka smo bili kriminalci, sada smo izgleda kolege, mislim nismo u istoj poziciji, ali znate već situaciju. Tako da danas je naš prvi radni dan, eto, došli nas javim iz poštovanja. Sigurno imate puno posla, tako da neću još da zamoram, tako da gradonačelniče, odnosno majore. Oh my god, nisam se javila. Maša, pa to je moj drugar iz vrtića. Gospoja i Masa Plays. Ultra se, hajde vidimo čega ovdje ima. Čemu se ovdje radi, za šta ovo služi? Ja mislim da je ovo... Ne, ovdje je neko dugme, Masa Plays, za aktivaciju nekih duhova, nečega. Ovo, ne znam kako da ga isključim, Ultra se. Maša, vidi ovo ovdje. Šta? Pip, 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 duh, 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 evo ga duh. Duh, sigurno, tako da ne. Gde je taj kriminalac? Otišao je prema groblju, pobegao je. Da, otišao je u sasvim drugom pravcu. Jurite ga, molim vas, ili nećete ga nikad stići. Mislim da je sada već previše kasno. Maša, ovo je prazno, ajmo da si igraš. Evo ga moj posao, vidi. Bip, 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 bip. O, morsko čudovište. Nemoj da se zezaš, udra se. Ovo je pravi posao, ovo nije glupi ranje. Ovo je glupi posao, ne želim ovo ranje, okej. Nije glup posao, sigurno će biti zanimljiv. A šta ti fali da sediš ovako cijel dan i samo da zapisuješ nešto? Ovo je posao, bip, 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 duhovi, bip, eto, okej, to je to, gotov je prvi dan. Da li ti znaš da je ovo poslovna prostorija, a ne prostorija za zezanje i glupi ranje? Ah, mora si joj pravo. Bip, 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 bip. Radi, što ćemo otkazi, otićemo u zatvor. Kako su to dela? Lepo delo, šta im fali? Ovo je naša garderoba, gospodine. Da, upravo tako. Izvinite, ja sam na poslu, tako da bip, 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 bip. Ovdje se, molim te, smiri se, bože, svašta. Sada sam u svoju kancelariju. Hajde da vidimo šta ima da nam kažem. Zašto ne psuješ? Ne psuje nas utrsim, nego si samo nekulturan prema njemu. Poslovna odela. A gdje da se presvučemo? Ne mogu pred tobom. Idem do WCA da se presvučem. Gdje je ovdje WCA? Sigurno ovdje se odimo do WCA. Maša, evo ga gore, znam na šta mi se dađi gore. Ajmo da se presvučemo. Ući, okej Maša, ti budi prva, ja ću biti drugi, okej? Ajde Maša, ući. Okej, utr se. Oh my god, izgledamo kao džubretari. Huldar se, ovi outfiti su užasni, tako su izašli iz trenda još prije 100 godina. Dobar dan majore, da li smo se obukli kao istraživači duhova? Da, evo pogledajte, imam i ovdje neke stvari, kao istraživači duhova. Dobro, to je taj outfit, hvala vam, puno doviđenja. Prijatno. Huldar se, šta ćemo da radimo sada? Okej, ja sam istraživač duhova. Sešći svoju kancelariju. A gdje ja sedim ovu glupu stolicu, hoću ja sedim na stolicu. Tako da što mene tiče, ja bih mogla da spavam ovdje, jer ovdje posla nikako nema. A ja sam ultra se provodi, kažem pospala. Koliko dugo smo spavali ovdje? Ultra se, koliko je sati? 12. Ultra se, mislim da smo ostali ovdje sami. Svi su otišli kući na spavanje, samo smo mi ovdje, ultra se. Osim ovog lika ovdje. Ćao kolega, radi se. Ćao kolega. Kako čovjek. Bukvala je, ultra se, da nastavimo da spavamo ili da odemo da popijemo nešto. Masha Blaze, veliki pozdrav, dobrodošli u emisiju Istraživanje duhova. Naš prvi kupac jeste Masha Blaze. Masha Blaze, reci nam tvoje iskustvo sa duhovima. Maša, iza tebe? Šta? Neka žena? Sa detetom? Dobro veče. Dobro veče. Mama, bojim se, gospodin, šta se dešava? Šta je u pitanju? Treba vam sigurno policija, dođite vam, policija preko puta. Da, slobodno policija. Mi nismo pravi ljudi, zato mislim da... Mislim... Šta je u pitanju? Ko vas je uplašio? Videla sam... Šta je videla? Duh? Šta? Kaže da je videla duha? Djevojčice, videla si duha? Gospodin, da li to istina? Moje ćerki nije dobro, videla je duha i poludala je. Gospodin, da li je to istina? Mislim, djevojčice, da li si bolesna? Ova djevojčica se dera i neke zvukove ispušta, ne razumem djevojčice. Da, jako čudno. Mislim da je samo uplašena i da ne zna da priča. Sigurno je nešto ozbiljno u pitanju čim se ovako ponaša, zar ne? Da, ultra se. Nikad se nešto. Jako sam, okej, djevojčice, bez brige. Evo, djevojčice, ja daći ti Čika Place nešto. Evo ti banan, djevojčice, osim banan. Mislim, ultra se da joj ne treba ništa. Okej, gospođo, kažete da ste vodili ćerku kod psihijatra i čak i u bolnicu i da joj ništa nije pomoglo. Tako da vi ste došli ovdje kod nas da bi smo mi njoj rekli da duhovi ne postoje. Da li je to tačno ili sam vas loše čuo? Okej, gospođo, ja bih vas, gospođo, zamolio ako nije problem da nas sačekate. Gospođo, evo... Sačekajte nas tu u kancelariji, ja i moj kolega prvo popričati na sekundu. Ne, sajde, molim vas ono. Ultra se. Da? Ultra se, dođi ovdje napolje da pričamo. Napolje je kiša, Masha Blaze. Kiša? Ovaj gad, kakvo vreme! Ček, mama je otišla, dobila si banano, ja jako volim banano. Djevojčice, hajde sada da pričamo. Ispričaj nam tačno o čemu se ovdje radi. Mi ti verujemo, ako ti mama ne veruje, mi ti verujemo. I ja je volim. Banana je jako dobra. Maša, evo te jedna banana bude. Neću, to se nekoli banane, pusti me. Pusti me, neću. Hajde da čujemo šta devojčica ima da kaže. Ok, devojčica, imaš svojih 5 minuta. Ja, ultra, tako mi se spava. Zašto je dolazila ovde, šta? Vidim ih svaki dan, koga vidiš devojčice? Koga vidiš svakoga dana devojčice, reci mi. Maša, njena majka je poludala, kakva bolesnica. Ah, Bože. Prvi put su se samo pojavili i nestali, šta? Ko se pojavio i nestao? Ko se pojavio? Bube? I danas me je napao duh, šta? Uče se da li treba da odemo do njihove kuće možda, da proverimo. Najvjerovatnije. Da, i ja isto mislim. Počeo da mi se smeška. Da li te je napao, da li te je ogrebao, ugrizao? Da li te povredio? U ćošku moje sobe. Da li se to dogodilo skoro ili... Ili pre 15 godina? Da. Kad? Pre 10 godina to je bilo? Kada se dogodilo? Malo pre? Pošto vidim da si u pidžami, se pretpostavljam da si spavala. Pre 10 minuta se desilo... Maša, budi spremna ovdje sa devojčice. Ultra se, hajde da ponesemo naše uređaje. Čekaj, Maša, slušaj me, možemo uzeti kombi za ovakve akcije. Upravo si. Rekao mi je Maja da se nalazi u garaži, tako da ti sa njom pričaj, a ja idem po posao. Dobro, okej. Devojčice, ovdje imamo uređaj za detektovanje čudovišta, duhova i svih nadprirodnih sila. Nemoj se ništa brinuti, neće biti još gore zato što se taj duh više neće pojavljivati kod tebe. Veruj mi da će sve biti u redu, nemoj se ničega plašiti, mi ćemo se rešiti tog čudovišta. Da, dajem čvrsto obećanje da ga više nikada nećeš vidjeti u životu. Danas je posljednji put da ćeš ga vidjeti. I nemoj se brinuti, znam da ti tvoja mama ne veruje, ali mi ti verujemo. Tako da sve je u našim rukama i nemoj sad da plakati. Slobodno se opusti, hvala mnogo, nadam se da će da ode. Otići će, veruj mi, ovdje imamo svu potrebnu opremu da ga isteramo iz vaše kuće i da se više nikada ne vrati. Hajde, devojčice, kreni za mnom i takođe, gospođo, krenite za nama, sad će stići kombi za paranormalne aktivnosti, sačekat ćemo ga ovdje zato što je vreme jako loše. Hajde da vidimo, aha, evo ga. Masha Blaze, upadaj. Ultra se, sve sam pokisnula. Ovo je duhomobil. Duhomobil, duhovozilo, šta? Gospođo, pratimo vas. Okej, hajde da vidimo. Gde žive ove ljudi? Ona vozi kabriolet po kiši, oh my god. Ah, kakav haos. Dete će se prehladiti. Ah, evo je kuća. Da uđemo u nju, Ultrase? Naravno. Okej. Pa hajde da vidimo čega ovde ima. Gospođo, molim vas, sedite na kauč, odmorajte i slično, mi ćemo da završiti. Da, mi ćemo sve završiti, nemojte se ništa brinuti. Ultrase, uzet ću svoj merač duhova. Okej. Hajde vidimo da li ovdje ima nekih paranormalnih aktivnosti. Devojčica, kažeš negdje da idemo? Ovdje negdje, ovo je njena soba. Aha, soba. Oh my god, kako je lepa slatka soba za devojčice. Hajde da vidimo da li ovdje nečeg ima. Ovdje? Zašto gasiš svetlo, devojčice? Devojčice, nemoj gasiti svetlo. Nije zanimljivo. Ovdje se uzmi lampu. Okej, snimaj, ajde. Okej, devojčice, reci nam gdje je bio duh. Evo ga opet, gdje? Aha. Ne, devojčice, smiri se, molim te. Šta? Masha Blaze, ja ne vidim ništa. Ultra se, ni ja ne vidim ništa. Ultra se, mislim da ova devojčica fejka, pravo da ti kažem. Gospođo, bez... Gospođo, zašto gasite? Mislim... Ko gasi i pali ova svetla? Da li vi tu imate probleme u vašoj kući? Očigledam da imate nekih problema. Slušajte me pažljivo, molim vas. Slušajte me pažljivo. Svi, ovako, gospođo, molim vas, idite u krevet. Devojčice, i ti ćeš također spavati. Idućemo ja i moja koleginica postaviti kamere svuda po kući. Ako se duh pojavi, mi ćemo ga vidjeti i onda ćemo da ga isteramo. Ok, devojčice? Postavit ću svuda nadzorne kamere i sve će biti u redu. Ukoliko se neki duh bude pojavio, znaćemo. Devojčice, slobodno i na spavanje, neće ti se ništa dogoditi. Mi smo tu, imat ćeš nadzorne kamere svuda po sobi i u celoj kući. Nemojte se ništa brinuti, niko vam ništa ne može uraditi. Slobodno, devojčice, spavaju. Upravo tako, ja ću da postavim kamere, Masha Blaze. Ajde, da se postavi kamere, a ja ću ovde pogledati da li ima nekih paranormalnih stvari. Devojčice, slobodno. Ali za sada nema ničeg, ne vidim, ništa nisam detektovala. Mašo, ja sam također izmerio, ajmo da pogledamo kuću. Nema ultra, se stvarao ništa nisam detektovala. Čekaj da vidimo, ići ću kamerom ovde. Nema, sve sam proverila, da? Gospođa je legla, tako da idemo mi u naš dokomobil i direktno ćemo gledati sa kamerama celu kuću da vidimo da li će nešto zadesiti. Mislim, pogledaj Mašu napolje, noć je u pitanju, sigurno je 2-3 ujutru. Tako da ništa, Masha Blaze, idemo u naš komi da namestimo kamere. Gospođo, ustali ste? Pusti gospođu, gospođo, slobodno idite na spavanje. Mi ćemo biti našim kombiju i gledat ćemo... Tako, smo ovako, slušamo gospođo. Okej. Tako je gospođo, nikakav problem, naravno, bez briga. Hvala vam puno na gostoprimstvu. Hvala puno, ajde. Gospođo, lako noć. Lako noć. Evo, Masha Blaze uđe u kombi. Misliš da uđemo u kombi? Okej. Okej, kamere su tu, sve spremno. Kamere su tu, sve smo spremili, sada možemo sve nadgledati. Tako je. Upravo tako, da se. Da vidim ovo sa džakuzijem, da. Sa džakuzijem nema ničega, dvorište je dobro, ulaz je dobar, dnevna soba je savršena. Daj mi baš jednu sobu, hoću baš nju odmijeti. Jednu sobu, evo soba od majke, aha. I kod nje se pali gasi svetla. Očigledno je da žena spava, hajde vidimo kod devojčice u sobi. I kod devojčice se pale i gase svetla, ultrase. Ovde nešto ne valja i ovde nešto nije u redu, da ultrase. Ali ko može da gase svetla? Što? Ultrase? Ona nije lagala, baš ubrzo. Ona nije lagala, mi ću da krenemo? Kreni. Okej, ultrase, krećemo. Devojčice! Ultrase, brzo da ostavlja me napolje, plašim se. Peret zukova? Tu smo, devojčice. Ultrase, gde si? Evo me dole kod nje. Okej, devojčice. Da li si dobra, devojčice? Da li si uplašena? Oh my god, ona plače. Vodi gore, u terenu sam brzo. Devojčice, brzo dođi u dnevnu sobu. Brzo, devojčice. Nemoj se ništa brinuti. Ajmo ovamo. Gospođo, brzo. Gospođo, slušajte. Molim vas, uzmite brzo autom i vratite nas, odvećemo vas dom od Teana, uzmite sobu i prepustite kuću nama, brzo. Da, ajde, brzo. Hajde, vodimo ih odavde. Ultrase ne smiju ostati u onoj kući, tamo je haos. Duh će ih ubiti 100%. Gospođo, izađite ovde, uzmite apartman i čekajte nas unutra. Čekajte nas unutra, smestite se ovde i kada budemo rešili ovaj problem, vratit ćete se u vašu kuću. U pitanju je neko jako opasno čudovište. Devojčice, pazite se. I takođe, gospođo, pazite se i vi. Mi se vraćamo u vašu kuću, poželite nam sreću, ajmo Ultrase. Idemo nazad da se rešimo tog čudovišta. Da li si videla to, Masha Blaze? Da, videla sam, izgleda jako strašno, ima kao neke noge od pauka. Ako se ovde nalazi neko čudovište, uradi bukvalno bilo šta. Pali i gasi svetla, Ultrase, ovde se stvarno nalazi čudovište, šta? Ultrase, gde se nalaziš? Šta je ovo? Ultrase, gde si? Mašo, vrati se napolje, brzo. Ultrase! Ajde, Mašo. Ultrase, gde si? Odavde, vidi me. Okej. Nešto me, Mašo, bukvalno povuklo. Stvarno, Ultrase? Oh my god. Hajmo, Ultrase, odavde. Mašo, moram do kombija da uzem... Šta? Zaključeno je, Mašo. Zaključeno su vrata, šta? Da li mi to ne možemo izaći? Oh my god. Šta sada radimo? Zarobljeni smo ovde, bukvalno. Mašo, idemo dole, vidimo gdje je čudovište bilo. Ajde, bilo je ovde kod devojčice. Očigledno najviše vremena voli provoditi u sobi kod devojčice. Iza tebe, Mašo! Šta je ovo? Dug! Bežimo odavde! Oh my god! Bežimo čudovišta, brzo, Ultrase, brzo! Gde da pobegnem, gde da bežim? Okej. Mašo, pripremit ću injekciju protiv čudovišta. Okej, Ultrase, gledam. Požuri, Ultrase, tu je, pored mene je bukvalo. Samo što nije stigao pored mene, požuri, molim te. Ultrase, ubiće me, Ultrase, plašim se. Ide prema meni! Šta? Da li si ga upao? dao sam mu inekciju. Ultim se. Šta se dešava? Inekciju sam mu dao, dao sam mu inekciju. Hajde, Ultrase. Uzet ću ga. Uzmi ga, ajde. Dajte da stavimo u kombi, Ultrase. Ali ne možemo da izacimo napolje. Mašo, razvali vrata. Da razvalim vrata? Tako je. Sa čime? Nogom. Okej. Kriš. Ultrase, da li sam razvalila vrata? Jesam. Okej, ajmo brzo, Ultrase. Mašo, voze kombi. Okej. Idemo. Oh my god, i ovo čudovište. Oh my god, Ultrase, plaće se, izgleda jako opasno. Koliko dugo će ta injekcija delovati? Ne, tako dugo, tako da moramo da gurimo. Okej, ajde, ajde da požurimo. Okej, tu smo, brzo. Brzo, Ultrase, brzo. Brzo, Ultrase, ovamo. Evo, palimo u mašinu. Šta se ne boje, da li ćeš još ne mrtvo? Okej, šta se dešava? Šta se dešava? Okej. Šta? Šta se dogodilo? Čudovište je gotovo. Ultrase, samo je nestalo, samo se raspalo. Hvala vam. Hvala puno, šta se ovde dogodilo? Hvala vam, hvala vam. Hvala puno, znači da li mislite da smo dobri za ovaj posao? Da li ste se sad uverili da mi ne želimo biti kriminalci, da želimo pomagati drugim ljudima? Tako je. Ultrase, još uvek sam u šoku. Nisam ovo očekivala, Ultrase. I jedva čekam sledeću misiju. I ja takođe, ovo je bilo jako uzbudljivo.